dobili smo 14 osposobljenih medijatora da postupaju u ovim slučajevima diskriminacije. Oni su razvili sva potrebna znanja i veštine da sprovode postupak medijacije u ovim specifičnim situacijama diskriminacije i to je zapravo samo deo napora koji činimo u okviru službe poverenika da uspostavimo sistem pružanja usluga medijacije. Medijacija je, to bi bilo dobro da svi znamo, jedan neformalni, jednostavni postupak koji sprovode medijatori kao treća neutralna strana između onoga ko se osjeća diskriminisanim i onog za koga se tvrdi da izvršio diskriminaciju. U ovom postupku zapravo same strane pregovarajući pronalaze jedno obostrano prihvatljivo rešenje. Potrebno je da na odgovarajući način ljudima objasnimo šta mogu da očekuju od medijacije i koje su prednosti njene koje koristi ona ostvaruje i naravno da uvek ljudima objasnimo da je to jedna alternativa i da poverenik ako nema saglasnosti obeju strana da se medijacija sprovede, naravno sprovodi standardni postupak i utvrđuje da li je izvršena diskriminacija ili ne.